nekoliko je problema kada je u pitanju ovaj predlog zakona. Jedan od tih problema je činjenica da danas, evo, gospodin Vulin je tu treći po redu ministar, što naravno nije problem, to je stvar vlade, nego što su ministri do sada imali različita mišljenja o pojedinim odredbama predloga ovog zakona. Naravno, suštinski problem koji mi ističemo jeste činjenica da je na ovaj način trebalo rešiti ne samo službe bezbednosti, nego da je na ovaj način trebalo rešiti pitanje, stambena pitanja svih mladih ljudi, jer je ovo jedini način da ti mladi ljudi nekako dođu do stanova. I onda se prisetismo da je Vučić to obećavao još 2014. godine i to po ceni od 380 evra po kvadratnom metru, a pošto je to danas 500 evra po kvadratnom metru, onda pitamo, ministre, da li to znači da je u Srbiji sve poskupelo za 31,58%? To bi bila neka logika. Ovaj amandman koji smo podneli je odbijen, jer kažu, kad bi prihvatili ovaj amandman, kažete vi u vladi, onda bismo onemogućili faznu realizaciju ovog zakona, predloga zakona. A kad smo kod fazne realizacije, Zorana Mihajlović je rekla da u prvoj fazi planirate izgradnju 1578 stanova. Nebojša Stefanović je juče rekao da to nije tačno, da će u prvoj fazi, koja će trajati oko dve godine, da će biti izgrađeno više od 5000 stanova. Ali Zorana, dakle, 1578, evo citiram je, kaže, faza 1 koju smo mi predložili jeste faza koja će se sprovoditi u naredne dve i po godine. Dakle, morate da se dogovorite da biste mogli da razgovarate sa narodnim poslanicima, gospodo ministre.